تقرأ كلام الله، داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان. من فؤاد كالحجارة. فاعت ili zagovor nije slo. A to je, kao što znate, Allah nam dao svako dobro, da će se Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam na sudnjem danu zagovarati za određene ljude. Da će se Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam na sudnjem danu zagovarati za određene ljude. Tako da je u stvari, u suštini zagovorništvo, da je to traženje. Znači, traženje nekoga za nekoga. Znači, da neko moli za nekog drugog. Ste li sjeli tamo? Da neko moli za nekog drugog. Međutim, ovdje ću vam ukratko pojasniti, s obzirom da smo ovome govorili, kada smo govorili o sudnjem danu. Znači, islamski učenjaci kažu da postoji više vrsta šefaata, zagovorništva. Pa tako, prije svega, postoji nešto što se zove šefaatul kubra, veliko zagovorništvo. Šta je veliko zagovorništvo? I znate, a još jednom ponavljam, o tome smo govorili kada smo govorili o sudnjem danu, da uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kada proživi ljude, kada naredi Malaku Israfilu da puhne drugi put rok, da će tada izaći, odnosno oživiti, sve što ikada bilo živilo na nebesima i na zemlji. I tada počinje sudnji dan, odnosno strahote sudnjeg dana. I tada će ljudi u tom periodu, još prije nego što počnu polagati račun, bit će u velikim strahotama i u velikim tegobama. I onda će ljudi početi da govori da im se počne sa suđenjem. Da im se počne sa čim? Sa suđenjem. Pa će otići kod Adama a.s. i reći, zatraži od gospodara da nam se počne sa sudom. Pa će Adam reći, radi velike strahote tog dana, lestu leha, ja to ne mogu, ja to ne smijem. Znači, radi tolike strahote i srđbe Allaha tabaraka wa ta'ala na sudnjem danu, Adama alaihi salam, koji je otac čovečanstva, neće smjeti, neće usuditi se da pita uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala da se počne sa polaganjem računa. Pa će im reći, otičite kod Nuha. Pa će otići kod Nuha, pa će tražiti to. Pa će im reći isto tako. Pa će im reći, idite kod Ibrahima. Pa će otići kod Ibrahima. Pa će im reći isto tako. Pa kod Musa, kod Isa. Dok ne dođu kod Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Pa će Allahu poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, kao što je došlo u predajama, znači ovi hadisu duži, pa će poslanik sallallahu alaihi wa sallam učiniti sajdu ispod arša i početi da hvali Allaha tabaraka wa ta'ala onako kako nije ga hvalio na dunjalku, kako nije mogo da ga hvali na dunjalku. Jer kaže su u hadisu, fayulhimuni, pa će me nadahnuti, pa ću ga hvaliti onako kao što nisam mogao da ga hvalim na dunjaluku. To će biti pitanje da se počne sa presuđivanjem ljudima. Pa će mu uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala iz ljubavi i iz počasti prema poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam reći, ja Muhammed, kul yusma, was'al tu'ta, washfa' tushaffa. O Muhammed, reci, tvoj govor se sluša. O Muhammed, pitaj, to će ti biti dato. O Muhammede, zagovaraj, traži zagovorništvo za nekoga, mi ćemo ti se odazvati. I onda će početi sa presuđivanjem robovima. Onda će početi sa sudom. Onda će početi sa sudom među robovima. I ovo, Allah vam dao svako dobro, ovo pitanje poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da se počne sa presuđivanjem ljudima, ovo se zove šefa'a al-kubra, veliki šefa'at. Zatim od vrste šefa'ata jeste da će se Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam zagovarati za one koji su, za one koji trebaju da uđu u džennet, da uđu u džennet. Jer se neće otvoriti džennetska vrata sve dok poslanik sallallahu alaihi wasallam ne zatraži da se ta vrata otvore. Jer kao što je došlo u predajama, da će ljudi koji su zaslužili da uđu u džennet doći na džennetska vrata i pokucat će na njih. Pa će onaj koji čuva džennetska vrata reći, ko ste vi? Pa će reći, mi smo iti. Pa će reći, mi ne smijemo nikome prije Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam da otvorimo ova vrata. Pa zato kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ati babel dženna, fa astaftih,
فيقول الخازن من أنت فأقول أنا محمد فيقول بك أمرت ألا أفتح لأحد قبلك. قال البصري صلى الله عليه وسلم دوچنا جنتك براتا فتشوار جنتك براتا رجي كوستي فتشورجي ياسا محمد pa će mi biti odgovoreno, naređeno mi je da nikome ne otvaram vrata prije tebe. I ovo također ukazuje na veliku počast Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam kod uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. Zatim također, Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam zagovarat će se za ljude koji su zaslužili da uđu u džahannam. Znači njihova djela su ih odvela u džahannam, da Allah tabaraka wa ta'ala sačuva. Međutim, nakon presude još nisu ušli u vatru, nisu ušli u džahnem. Pa će Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam za njih zagovarati da ne uđu u džahnem. Također, od vrste šefaata zagovorništva, da će Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam zagovarati se za ljude koji su ušli u džahnem da izađu iz džahnema. Da nas Allah tabarak wa ta'ala od njega sačuva. Pa će se njegovim šefaatom jedan broj ljudi koji su ušli u džahannam izaći iz džahannama radi zagovorništva Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. Također od vrste šefaata jeste da će Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam tražiti, zagovarati za određene stanovnike džanneta da se njihove deređe u džannetu povećaju. Jer kao što znate da nam je došlo u hadisma Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam da neće svi ljudi u džannetu biti na istoj deređi. Na istom stepenu. Jer Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže da u džennetu ima stotinu deređa. Između svake deređe koliko između nebesa, koliko između nebesa i zemlje. Pa od vrste zagovorništva poslanika sallallahu alaihi wa sallam jeste da će se zagovarati za određene ljude da se povećaju njihove deređe u džennetu. I također od zagovorništva jeste da će Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam tražiti za neke od nevjernika stanovnika džahnama, Allah nas sačuva džahnama, da im se ublaži patnja. Da im se ublaži patnja. Naravno, ova stvar, ovo zagovorništvo, znajte, Allah nam dao svako dobro. Da mora da bude sa dozvolom gospodara nebesa i zemlje. A to je sa dozvolom uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala.